jeste bio malo naporniji period, ali mislim da smo uspeli da se odmorimo, da se oporavimo od svega toga i imamo danas da trening da se pripremimo za tu utakmicu koja nam sledi sutra protiv Asvela, koja je izuzetno moćna ekipa, fizički pre svega, igraju se dosta energije i mi moramo da smognemo snage i da odgovorimo na to ako želimo da pobedimo tu utakmicu. Jeste, imaju tri pobjede u nizu, izuzetno igraju dobro u ovom periodu, tako da mora da bude koncentracija svih 40 minuta i da odgovorimo na tu njihovu igru. Baš tako, mislim da prvenstveno odbranom možemo da pobedimo utakmicu i u napadu imamo naravno talente i kvaliteta i jednostavno mora da funkcioniše jedno i drugo, ako želimo pobedimo nijedna utakmica u Euroligi nije jednostavna, nije laka za pobediti, tako da mora da funkcioniše jedno i drugo. Pa to je koncentracija pre svega, moramo da znamo šta radimo u napadu, da budemo koncentrisani kod tih slobodnih bacanja jer su jako bitna, nekad znaju da donesu pobedu, tako da moramo da svih 40 minuta da budemo fokusirani na utakmicu, kao što sam već rekao, i da svaku priliku iskoristimo. Totalno drugačija situacija, oni su sad u dobrom ritmu, igraju već dugo u, da kažem, ista ekipa, bez povreda, svi su tu, tako da mislim da će biti drugačija utakmica, ali nadam se da će ishod biti isti. Pa jesmo, tu je već neko vreme, odigrali smo jedan lep broj utakmica sa njim, tako da ulazimo u njegov sistem i da kažem, sve će to još bolje da funkcioniše kako vreme bude odmicalo.